Ćao ljudi i dobrodošli u još jednu dozu seljačkog humora sa Jovanom. Ko što vidite, nažalost, došla sam si dom, ne sam više na more. Sad od more ne sam donela ništa osim preladu, to jest prekladu. Sad, i za to i ne sam ja kriva, nego drugi neki činioci. Jedan gospodin koji mnogo voli da se klima, to jest da pušta klimu. Ali nema veze, to je totalno druga tema i nju ću da razradim neki drugi put, sad nešto nemam snagu pravo da vi kažem jedva i ovaj video snimam. Znači, ovaj video je autobiografski i će prikaže kako se to ljudi ponaša, muškarci i žene, kad su prelađeni. Ja ne znam kako se oni ponašaju, ali ja znam da bi si samo legla, a kad ležim pa mnogo dugo, dosadi mi se i tako u krug i zato je rekao, aj bolje da uradim nešto konstruktivno da snimim ovaj video. Ako do sad neste se subscribe-ovali, to je bi na engleski, obavezno onaj crveno u donji desni ugao kliknite subscribe, zato jer je besplatno i vidjet ćete mnoge zanimljive stvari tamo, to jest na moj kanal. Ili može i pretplati se, to je na srpski koji ima YouTube. I isto tu i kliknite, slobodno, to mu na isto dođe. I idemo na video preklada žene vs muškarci. Lele, kad dođo do krevet, jedva se vučem po kuću, kako sam uspela da se ovoliko preladim, sve mi u grudi svira cel noć, ne sam oko sklopila, jao. Čuti, dođo do krevet, da odmorim malo, ne mogu, na oči ne mogu da gledam, imam mnogo rabotu, ali ću sednem da odmorim. Lele, kje je ovoj bre? Kakav mi je ovoj štrokav tepih, kakve su ovoj troške, što se dešava, jao, ma koje su vi ljudi rabotili bre? Oni su na tepih jeli ili na stol? Ništa, mora časkom, jezda mi mnogo teško, tjuzem časkom usivač da usisam ovoj, ne mogu da gledam lom ako sam bolna. Mamico vam jebem bezobraznu, ja na vas obzir nemate za moju bolest. Jof, e pa to je to, za nas sam završila srabotenje cel dan, ima samo da legam, nema niko ništa da me pituje, da mi traži. Ovi paluci ne su normalni. Jučer sam čistila palučinu, glegi ko kolo da su igrali s ovu njihovu mrežu, lele, će ne izvedu. Oni će nas izvedu i će nas upletu u mrežu, ja to i moram odmah da očistim. E pa to je to. Zvanično više nemam snagu za ništa. Koje hoćete, deco bre, samo što lego da odmorim. No vi bre neste normalni, pa malo pre ste jeli bre, samo bi jeli, dušu nemate, viš da sam bolna sam, uopšte nemate obzir prema majku bre. Dostali su vi po 2 sendviča, dostali su vi, dosta su, stajem.
Ženo! Ženo, ej! Dođi da me pokriješ. Ne mogu sam da se pokrijem, ne mogu noge da dovatim. Ne osjećam donji deo tela uopšte, ne osjećam. Umirem, majko, ne kuni me. Ženo bre, dođi. Ženo, zovi doktora. Zovi doktora, gotov sam. U stvari nemoj doktora zoveš, zovi popa. Zovi popa, ovo je kraj. Kraj je, gotov sam. Jao. Ja ne umirem, a tebe te nič nije briga. Ovo nije obična prehlada. Ovo je koji zna koje sam navukja. Sve mi mišići mi utrnuli mi. Jao. Dođi, ženo. Dođi bre da mi daš vodu, ne mogu da dovatim sam. Dođi. Ja. Sve mi se... Dođi da me napojiš, dođi, ne mogu. Leli, ruke mi se tresu. Zovi decu iz školu da dođu. Ja ne mogu da dočekam njihovi kraj časovi. Dođi, zovi gi da se oprostimo. Uf. Zdravo, gospođo. Dobro si se setila da dođeš da obiđeš muža na samrti. Nema veze što ja rovem ovde već 2 sata, nikoj čašku vodu da mi dade. Pa vidim da imam vodu, ali ne mogu da go dovatim, slab sam, nejak sam. Dobro, samo se ti smej, ne mora me shvataš ozbiljno, nema veze, će ti bude krivo kad ostaneš bez mene, već je vidiš. Kude ćeš bre? Sad ideš kod komšiku da piješ kafu, a ja na samrt ovde? Lepo. Na dušu ti me nosiš, ajde. Prijatna ti kafa. Možda ne zatekneš kad se vrneš.